Znate šta je privilegija mira i imanja? Da možeš da živiš kako hoćeš. To je privilegija kad imaš i možeš. Onda ti samo ostaje da hoćeš. Šta mislite vi, recimo ovako kad se pitamo, za te naše ljudske ludorije, počelo od ljubavi prema nekoj vrsti automobila, ili prema vinogradu, ili prema kući, ili prema nekoj stvari posebnoj, da li je to Bog blagoslovio ili ne? Kako Bog gleda na to? Pa kako se ponašamo prema tome, ako je dobro, onda je blagosloveno, ako lepo ne koristimo, onda nije. Zapravo je tako. Ako to čovek ne shvata kao neku vrstu idola u svom životu, onda jeste blagosloveno. Ako je nešto što pričinjava radost nama, znači nije blagosloveno ako je idol, ako toga pravimo idol. Ali ako pričinjava radost nama i drugim ljudima, onda jeste. Taj, recimo, u Beogradu, automobila imate po 200, 300, 400 hiljada evra, evo sad su rasprodati gotovo svi ovi automobili na sajmu automobila, nikad nisam bio. Ja idem gde su oldtimeri, ovo novo me ne zanima, to su po meni plastikaneri. To nije u mom stilu. Znači, i Beograd ima, kad prođete Beogradom, automobili i po pola miliona evra i tako dalje, niko se bre ne okreće za njima. Nikakvu emociju ne proizvedu osim zavisti prema onom koga ima, neke želje da se čovek odrekne svega što ima da bi poželeo da ima, recimo, Lamborghini. Pa neko kaže, ja bi majku prodao da imam ovakav. Da, takvu vrstu emocije proizvodi ta vrsta automobila. A kad prođeš fićom, svi se okreću, svi se smeju, svima drago, svi vole da to vide. Znate koliko njih me pitao kao, Bože oče, na onaj moj video kad sam išao za Fiću u Makedoniju, kad ljudi kaže, što nisi našao nešto bolje, recimo Juga? Pa oni misle da mi nemamo nešto bolje, ali ovo je najbolje. Ne znaju ljudi koliko su ljudi ograničeni u svesti svojoj i onda ne razumeju to. I sad, kada vi volite recimo Fiću, mislim, koji je jedan krši, lomi, vas da se kvari, uvek nešto fali i tako dalje, i uvek je truvek, izlazi i uvek nešto petljamo, a delovi preskupi, a više ih i nemaš. I svet nas ne razume. A to je nešto opipljivo, lepo. Podseća nas na jedno lepo staro vreme, u stvari podseća nas na detinjstvo. A znate šta je detinjstvo? Detinjstvo je sigurno mesto svakog od nas. Kada mi pobegnemo u to detinjstvo i bude nam lakše od svih nesreća u realnosti i svega. Kad te skole sve nemoći, kad te sve onako samelje, a ti se prisjetiš kad si krao trešnje sa drugarima kod komšije, tamo po selu ili po varošnicama, oni te jurili. Kad se prisjetiš lopti, igranja, oca ili majke svoje, i svi mi imamo ljubav prema, ja pričam za sebe, ljubav prema Fići nasledio sam od oca. I ja, kroz taj odnos prema tom malom autu, kao da sam ponovo sa njim. Moj sin obožava fudbal. Samo iz jednog razloga. Kad je bio mnogo mali, mi smo u porti se dobacivali sa loptom. I on je zavoleo to. U stvari, svaki put kada on igra taj svoj fudbal, on ispoveda ljubav prema meni. I strajnost da u tome uspe. I strajnost da se ja ponosim sa njime i tako dalje. Naš vladika, recimo, voli, ima vinograd i on pravi vino i tako dalje.
Njegovi roditelji, njegov otac, njegov deda, oni su isto bili vinogradari. Kada ode u taj vinograd, on je u odnosu sa svojim ocem, ljubavnom, kao da je sa njim tu. I nekako uvek razmišljam je da me samo moj tata vidi. Ili da je sad on ovde, pogotovo ako su oni pokojni. Naš odnos, braći i sestre, sa liturgijom je isto takav. Liturgija je naš odnos sa našim ocem nebeskim. I kao što rekao, kad nas ne razumeju ljudi za to malo, zamislite kako da nas razume za liturgiju. Kaže, budala, vidi, vozi pić. Šta da mu kažeš ti sad? Ili kaže, ona budala, tamo igraju futbal, ili... Pa ih kaže, vinograd traži slugu, koje vidi cenu grožđa kakva je, ti tamo ideš u vinograd. Ma nije sve u materijalno, ne može sve da se meri. Moj kantar, a i vaš, nisu pare. Pare su najjeftinija valuta u životu. I nečasnija. A jedina provera svake vrline naše jesu upravo taj novac i te pare. Kroz to se vidi koliko smo mi pošteni, koliko smo mi milostivi, koliko mi volimo, koliko verujemo, koliko smo dobri. I kako svet nas da razume, kaže, bre, oni bogomoljci idu u crkvu, bre, stalno, svake nedelje, bre. I on posti, što postiš? Ja postim veliki petak i badnji dan. I to ja jedno izdržim. I on se hvali time. Ne mogu oni da razumeju, zato što oni nemaju taj odnos sa Bogom, Ocem, kao mi. Zato ne mogu da razumeju ni one što skupljaju poštanske marke, što skupljaju klikere, što, eto, piće, voze. Ne mogu to da razumeju, zato što je to jedan odnos ljubavi, ne prema stvari, nego preko stvari prema konkretnoj ličnosti. Zato ne mogu ljudi da razumeju ikone, ove freske, ovde što su oko nas, ikone po crkvama. Ljudi kažu, to je idolopoklonstvo, vi ljubite tu dasku. Čoveče, kakve veze imam ja s tom daskom? Ne idealizujem ja tu dasku, ne pravim ja idola od nečeg nepoznatog. To je bre ličnost, bre, to je Sveti Vasilije Veliki. To je Sveti Jovan Zlatousti. To je Sveti Vasilije Ostroški, to je Sveti Nektarije. Oni su prave ličnosti, istorijske, žive ličnosti, koje je Gospod Bog posvetio. Za razliku od tebe i mene i tvog dede i mog dede koji se do sad raspali, ništa nije ostalo iza njih, njihovo telo je celo. Nije prošlo nikakav proces, otvori se onaj kivot i svi poljubimo u ruku Svetog Vasilija Ostroška. Ili Svetog Mardarija, što je Gospod dao našem narodu gore u Americi što živi, da imaju i oni svetionik oko kojeg se okuplja, da imaju oni svoj ostrog. To je nešto opipljivo. Ja kad ljubim tu ikonu, ja ne ljubim tu dasku. Ne idealizujem ja nju, ne pravim ja idola od nje. Nego lik tu koji je na tome. A kako ti to da razumeš? Kad ti nikad niko nije nedostajao. Majka koja je poslala sina u rat, ona u nedrima drži sliku njegovu. Kad bi joj se kuća zapalila, ona bi utrčala u kuću samo da uzme tu sliku svoju. Ostalo bi sve pustila da izgori, samo sliku da joj ne diraš. Kad bi neprijatelji došli, pretresli, uzeli je bogatstvo, uzeli dukate i stavili sve ovako na sto i zajedno sa slikom i rekli, šta ćeš od ovog da ti vratimo, da bi sliku uzela. Jer to je njen sin, ili njen muž, njen brat, njena ljubav najveća, sve ostalo je ništa i nevažno. Zato naš narod isto kada kuća gori ili kada krenu da se sele, ulete u kuću i skinu ikonu sa zida i odu. Ikonu sa zida. Zato što je to moja slava ostavljena od mojih predaka meni. S mojim prezimenom, kuće baš me briga, neki izgori, napravit ću novo bre, ej. To je najmanji problem. Gde su moja deca? Tu sam ja, to je moja kuća. A ta ista majka, kad se njen sin pojavi pred njom, ona sliku baca. Eto koliko slika vredi i ne vredi. Slika je sve u odsustvu njenog sina.
Ali kada njen sin dođe, slika je bezvredna, ništavna. To znači da ona nije obožavala taj papir, tu sliku, koju je ljubila, izbledela svojim suzama i poljupcima. Kao što mi ljubimo ove naše ikone, ljubimo Gospoda. Kada Gospod dođe, ikone možda zapalite, sve. Toliko nam vrede, ništa nam ne znači. Kada mi on tu, kad ga gledam sad, šta će mi daska? Ali dok njega nema, za te ikone ima da izginemo. Ima da se potepamo. Piću mi ne dire. Najvažnija stvar u životu, najveće bogatstvo u životu je ljubav. To je najvažnije u životu. Sve drugo da imaš, a ljubav da nemaš, ništa nema. A sve da nemaš, a ljubav da imaš, sve imaš. Jer ljubav ne ide sama. Ne možete da sami za sebe volite. Da vas neko stavi na pusto ostrvo i sad imate ljubav. Prema čemu, druže, imaš ljubav i kad je pusto, nema nigde nikog. Ljubav moja se ostvaruje i projavljuje kroz drugog. Ličnost. Zato je ta ljubav prema tom fići ili prema vinogradu ili prema svemu ljubav naša, prema ocu, prema možda nekom čak i zdravijem vremenu u kojem su ljudi živjeli, prema detinjstvu kada smo svi bili tu. Dakle, za ljubav je potrebno više ljudi da bi volio i bio voljen. Imate izuzetan, već ontološki najbolji film svih vremena, trilogija Kuma, koja pokazuje jedan ljudski život čoveka koji ne ostavlja Bogu mnogo prostora da on njegovim životom rukovodi, nego uzima stvar u svoje ruke, štiti svoju porodicu, bukvalno stari zavet, oko za oko, zub za zub. Ti meni to, ja tebi to i doviđenje, nema tu priče. Brat me izdo po starom zavetu, on mora da ume. I na kraju taj Michael Corleone koji je napravio imperiju, koji je sakrio svoja zla dela iza zakona. Kao i Amerika, kako je rešila Amerika problem sa korupcijom. Tamo nema korupcije u Americi. A znate zašto? Zato što su je legalizovali. I rešili problem s korupcijom. Više je vrlo jednostavno, tako? I kaže, mi nemamo korupciju. A dobro, ljudi, čem pričate vi? Ti možda odeš u policijsku stanicu i da daš donaciju u policijskoj stanici. Pričao sam vam to. I dobiješ stiker. I zalepiš ga na tablicu. I znači da si sponsor policije. I kad te zaustavi policija, kad vidi taj stiker, on ti probaje kroz prste. Pa, prirodnije, druže, da uzmeš, evo ti popi nešto, evo ti pojedi, ajde, nisi video ništa, on kaže, ajde, samo vodi račun, imaš kontrolu i za tamo 2 kilometra. To je, brate, ljudski, dam njemu i to je to. A ne, oni kaže, vi ste leglo korupcije. Jesmo, druže, zato što se borimo još uvek. I dok god budemo, se pričalo o korupciji, znači da se bori. Onog trenutka kada se više ne bude pričalo o korupciji, znači da se ona sakrila oko zakona, da je ona legalizovana i da je sad sve okej. Pa možeš stranku da pomogneš, imaju te donatorske večeri, odeš, daš ček, ovo ono, on će ti pomogne ako ti nešto zapne, to je kod njih legalno, u fulu. Kod nas, to kad uradiš, ti si još uvek za sada, koliko dugo će to da traje, ne znam, još uvek nije u redu. Tako da je on sakrio svoja zla dela iza tog zakona, ali na kraju života morao je da plati i u ovom životu ovde, a to mu je Božja milost što mu je dete poginulo. Jer je mnogo decu i on pobio. Mnoge roditelje je on zavio u crno. I pravedno je i u ovom životu da oseti, da proba malo lek, doktore, što drugome prepisuješ. I osetio je tu gorčinu i na kraju,
kralj nad kraljevima svet, ovoga sveta, čovjek čije se ime govori sa strahom, šapatom i obaveznim osvrtajima da li neko čuje, sedi na stolici sam i prisjeća se dana svog detinjstva kada je bio sa ocem, sa braćom, sa prijateljima, za jednim običnim stolom, kad su proslavljali rođendan njihovog tate. Eto šta ti je najdragocenije u životu. I na kraju pada sa te stolice u prašinu i njegovi posljednji dah života i udisaj bilo je zemlja čije je on gospodar bio i koja će biti njegov gospodar u budućnosti. Zemlju su, zemlje se vraća. Isto je njegov otac tako umro, pa u onom povrtnjaku među onim paradajzima, isto na zemlju. I svi ćemo u zemlju tići. Kako zaveštavanje ostavljamo? To je sad već drugo pitanje. Film koji je izuzetno govori mnoge stvari o ponašanju nas, ljudi u ovome svijetu. Recimo, kada je kum detetu svoje sestre rođene, to kod nas ne može, to krvno i ovaj duhovno srodstvo da se prepliče, ali on je tu bio kum na krštenju i oni ga pitaju, odričeš li se Satana i svih dela njegovih i svih vesnika njegov i svakog služenja njemu, sve gordosti njegove, a on govori, odričem se. A u tom trenutku njegovi ljudi idu i ubijaju ljude za koje on smatra da nisu dostojni i da su njegovi neprijatelji, za koje bolje da svet ne postoji. I planira ubistvo tog oca od tog deteta koga drži u ruci, muža rođene sestre, zbog izdaje njegovog brata. A odriče se Satane. E, to je ono kada prihvatite i shvatite liturgiju kao neku vrstu rituala, folklora. Pop kaže, glave priklonite, svi preklone glave, Gospodu se pomoli, svi se pomolimo Gospodu, svi smo nešto pobožni, svi palimo sveće, svi nosimo marame, svi se nešto klanjamo, a kad izađemo iz crkve, Bože sačuvaj, opletemo po svima i svakome. Nikom dužni, ostali nismo. I onda zapravo pokazujemo koliko se zaista odričemo loših stvari i koliko zaista verujemo u liturgiju i živimo liturgiju. Naš patrijarh Pavle svakako je jedan od onih koji bi blagoslovio vožnju Fića. Em što je mali, što je Fiće, taman za njega. Em je skromnost, em je jako volio to kad neko troši, kad je tako mali auto, on misli da to malo troši, što nije istina, Fiće trošimo. Pogotovo ovi što imaju spodare prednje, pa imaju dvogrle karburatore, pa čuda, pa to. Ajde vas ne daju za to. Ali patrijar Pavle je rekao, život po evanđelju. Znači, znati evanđelje. I sad ove priče, recimo ja čitam evanđelje i vi znate već za to. Priču se jaču semenu, o bludnome sinu i tako dalje, ovo recimo isterivanje đavola iz deteta. To se zna. Ali da li mi živimo po tome? Da li mi te priče upražnjamo u svom životu? E, to je padež drugi. To je druga lestvica. Prva je spoznaja liturgije, a posle je ispovedanje te liturgije. Ujedno i posljednja. Jer ovaj život ima svoje spratove. Prvi sprat, kada neko dođe u crkvu i uđe u tu kulu koja ide prema Bogu, na tom prvom spratu, u tom prizemlju, je blagodat Božja. Tu te dočekuje Duh Sveti i tu te grli i ti si okupan tom blagodaću. Prelepo ti je, imaš neverovatne lepe i misli, i osjećanja, i želju da ideš na liturgiju. I to je recimo kad ste bili u Ostrogu, pa kad ste se vratili, kao da ste na novo rođeni ili negde u nekoj velikoj svetinji koja vama mnogo znači. To ti je ta blagodat Duha Svetoga koje te Gospod te zagrlio. Ali ti je rekao, slušaj, da ti kažem, mnogo imaš da ideš do gore.
Neću ja da budem sve vreme uz tebe, ja ću ja te gledam, ja ću te pratim, ali da znaš da ćeš imati mnoge prepreke. Idi, ja sam tu, znaj, i ako padneš neku stepenicu, ništa, obriši se, ustani, kreni dalje. I onda čovjek napravi prvu stepenicu, krene se prema Hristu, pogleda ga, on kaže, super, bravo, ajde tebe. I ti sad kao ovaj neko ko je krenuo da trči maraton, ne, maraton ima 20 nešto kilometra, aj ne bude 40 i nešto, dalje polumaraton. I ti, svi krenu isto, brate, svi su odmorni, svi su spremni, ali koliko si spreman, to će se pokazati vreme. Ne pokazuje se koliko je neko spreman na početku, nego na kraju. Kad kreneš da susrećeš one koji su ispred tebe otišli, opa, ba to. Ko ja što sam policiju, oni mene prestigli i sviraju mi, a ja imam tag na fići, pa i ja od njih obišao, pa prošao. Ko onoj reklami? Vidimo se kod cilja. Ćao. Tako da, a sad evo, počelo da mi stižu kazne vazda za prosječnu brzinu na autoputu, 141, i svima 141, to oni prepisuju. Ne znam šta radim. I sad sva kola mora da voze 130-135. Maksimum. Ovo moj Fiće ide više. I sad imao Audi, imao Mercedes, imao Fiće, isto ti se vata. Toliko možda voziš koliko može voziš, ili plaći kaznu. Tako da, svi da se vrate na Fiće. Ušto bi lepo bilo. Imali bi više vremena jedni za druge i tako. Koliko je neko spreman, to će se videti. Ne na početku, nego u toku. I onda na tom prvom spratu obilje blagodati, čovek krene u crkvu, jedva čeka da ide svake nedelje u crkvu. Bog te pusti malo, ne dirate, ti osjećaš tu blagodat. E, jako važna stvar je za one koji prvi put ulaze u Božji dom i krenu prema Bogu da se uspinju, da iskoriste tu blagodat da se oslobode svih poroka koje može da se oslobode. Znači, kad uđete u taj dom, da biste istrajali, budite mudri, nemojte trčite odmah kad ste došli na maraton sprint. Sprint se čeka, čuva za kraj. Nego budite mudri, shvatite da vas čeka dug put. Skinite sa sebe, ja moram, meni je vruće, ali skinite sa sebe sve što vas čini teškim, da bi lakše i duže izdržali. To je kao kad frizirate fiću za trke, pa ga olakšavate, pa skidate sve iz njega, pa ne znam, tapacire, pa akumulator čak se skida. On ga upali i vada akumulator i to ti je, i teraj. Pa klipnjače, pa ne znam ja šta, mog tatu, više puta su diskvalifikovali sa trka. Zato što je frizirao motor više nego što je smeo. Oni se žale, dođe komisija, rasturi motor i diskvalifikuju. Obiđe 10 fići po srednjem krugu, gde može to. Tako da mudar čovek znaće da ga čeka duga trka i dug put, da nije isto na prvom spratu i nije isto na 50. spratu. I onda ćeš početi da skidaš sa sebe, a onda će ti biti teško. Već si se izmorio. Zato kada uđeš u dom Boži, kad prvi put kreneš prema Hristu, skini sve sa sebe, ispovedi se, idi kod sveštenika, traži da se ispovediš. Reci, brate, sve što si uradio. Brate, sestro. Reci sve što si uradio, sve što te muči. Sveštenik to ne smije nikome da kaže, a Bog je to već video i to već svi znaju da si to radio. A šta možeš da mi kažeš što ja već nisam čuo? Da si abortirao? Da si nekoga, da si prevario muža ili ženu? Da si učestvovao u linču nekog drugog? Da si nekog prevario namerno? Da si slago, da si ukrao? Da si ubio? Šta možda mi kažeš što ja već nisam čuo? I mi sveštenici da znate, kada ispovedamo ljude, ja to zaboravim odmah, više ne pamtim ko šta rekao, da niko kad bi pamtio izludio. Kao da me neko zvao da mu pomogne da istrese kantu za smeće, eto dođeš, izbaciš, idemo dalje. Oslobodite se, recimo, ja znam ljude koji su krenuli u crkvu, prestali su da piju, da se kockaju, da se drogiraju i sve to uz pomoć te blagodati na početku. On je odmah sa sebe sve skinuo. E sad, ti jesi odbacio te demone od sebe koje su te jahali celog života i ti si im dozvolio da to rade, čak si se radovao o tome. Jesi ti njih odbacio, ali oni će ići za tobom.
Neće na prvom spratu. Tu će da te puste, Hristos je tu, oni će da pobegnu, a te čekaju druže gore. Trećem, četvrtom, petom spratu. Kada prođete te stepenice posta, molitve, odvaženja, redovno na liturgiju i sve te stepenice, na prvom spratu, onda dolazite na drugi sprat. Na drugom spratu vas čeka šok. Verujte mi da koji taj prvi sprat prođe, taj drugi retko prolazi. Ko prođe drugi sprat, taj najčešće dođe do kraja. Taj drugi sprat je jedan od najopasnijih spratova, a to je sablazan. Sablazan u crkvi. Kada čujete, kada vidite nekog sveštenika da mrsi, ili kada vidite nekog koga ste mnogo cenili, mnogo voleli, razočara vas, a on je crkveni čovjek, kaže, eto, ide u crkvu, a vidi kako se ponaša. Kad vidite, čujete za neku vladiku, nešto ružno, to su sablazni koji ljudi osjećaju, a to je normalno, mi smo ljudi. Svi smo mi slabi ljudi, i ja, i svi ovi svetitelji ovdje koji su bili su slabi ljudi, ali su uprkos tome što su i druge sablažnjavali i što su oni bili sablažnjeni, izdržali do kraja. Za svoje sablazni mora se kajemo. I moramo se izmenjati. I Gospod kaže, baš o tom spratu i kaže, gledajte da ne sablaznite jednog od ovih mlađih, znači od ovih koji su dole, koji tek dolaze tu, na taj stepen. Jer takvom čoveku bolje bi bilo da se nije rodio. Ili bolje bi bilo, u drugom pak evanđelju kaže, da uzme vodenički kamen oko vrata i da skoči u vodu. Znači, bolje da se ubiješ, što je neoprostivo, nego da nekoga sablaziš. A onda apostoli nadograđuju to pa kaže, ako me sablažnjava brata moga to što jede meso, ma neću ga jesti do veka. Koliko je važno to vođenje računa o tuđim emocijama. Recimo, imate trapave nedelje, kada se sreda i petak ne poste. To ima tamo u pravilima, u kalendaru, na kraju krajeva, mislim, nije kalendar u pravilu, ali opet u tipiku. I sad ja dođem i okružim se ljudima za koje znam da su tek ušli u crkvu. Petak je, ja mogu da dođem i da sednem i da jedem nešto mrsno, zato što to nalaže, ali znam da će oni to da vide i onda će poslije da komentarišu. I da ih ne bi sablaznio, da ne bi rekli, eto, ne, pop tamo priča, ne znam, na YouTube-u, tamo propoveda svima da treba da poste, a vidi ga petak, a on jede, ne znam, meso ili ovo i ono, ješću bez mesa. Iz ljubavi prema njima. Pa obrnuti situacije. Postan je dan, on te časti. Ima i toga. I taj naručnik mrzno. A ti postiš, i sad da ga ne bi uvredio, da li da se omrzniš? Recimo, kada sam bio kod ljudi koji su me dočekali, kojima sam kum, krstio sam im dete i tako dalje, ja sad, oni su me zvali da me posluže, izneli su pitu sa sirom. I bio je petak, ja i moja popadija bili i nas dvoje se pogledamo, oni ljudi ne znaju, ali su širokog srca i zaista žele. I ja sam samo klimnuo Ivani glavom i ona je to shvatila, mi smo pojeli po parče pite, zahvalili smo se, rekli smo da nam spakuju, da ponesemo malo, pa ćemo da jedemo i kod kuće, da sad nismo mogli, oni su ljudi to spakovali i poslali. A posle je Ivana, posle nekog perioda moja, rekla njoj, rekao, čisto da znaš da ti kažem, kad nas zoveš da dođemo sredom i petkom, gledaj uvek da bude postno, jer mi postimo više nego drugi. Znači, čisto da im se kaže, jer opet je to moja ljubav. Zamislite da ste došli kod domaćina i on vam je spremio tu pitu sa sirom, a trudila se žena, ona je celu noć mesila, to je razvlačene kore, ona je sa Kosova. Zaboravila je možda da je petak, si otkud zna. Milion obaveza, problemi s deca, juri svekra, juri ovog svekrvu, da juri iz kuće i tako. Obaveza koliko hoćeš, ne možda stigne sve i treba još više da poposti, ajde bre. Došao mi čovjek, spremila pitu, zaista trudila, izvolite, učiniš njenoj ljubavi. Tako da, sve počiva na ljubavi vašoj prema drugima, jer ste vi viši stepen. Ako se vi budete merili sa drugim ljudima, onda sami sebe degradirate.
To je to, ko tebe kamenom, ti njega hlebom. Nauči ga, bre. On ne zna, sirotinja je u glavu, nauči ga da ne bude prostak, nauči ga da bude na veći nivo, viši nivo. Pa upravo o tom dobu mi pričamo, kad su se te fiće vozile. Pogledajte TV program u to vreme, kako su voditelji izlazili na ovaj televiziju, to su kravata, to je rečnik. Tozovac i Cune su bili malo slobodniji za ono vreme, sa onim svojim programima za Novu godinu i tako dalje. Malo su bili slobodniji u toj umetnosti. I nije da su prošli tek tako, bez toga. Znači, ipak se znao neki red. Evo, pogledajte seriju Bolji život koji gledamo. Emilija Popadić, ona je profesor, ej. Znaš ti šta znači biti prosvetni radnik? Znači, on je profesor, on je nastavnik u školi, oni uče. To su bila gospoda, to je bila elita tog vremena, inženjer. Pa sjeti se kada dođe onaj, to je isto, ja mislim, u Boljem životu, kada dođe onaj magistar Čolović. To je pojam, došao magistar u preduzeće. Sad, nije više prosvetni radnik, nego prosvetni jadnik. Kad te vide da si u prosveti, buko moj. Onda skromnost tog fiće, koji je lep, malo, nije mnogo brz, nije mnogo komforan, ali je dovoljan bio nama, našim roditeljima. Ja, moj otac, moja majka, brat i idemo na more sa njim. I crklo, tamo nešto crklo, koji meni sad kad sam išao u Makedoniju. I tata mora da odvrne grejanje unutra. Mi kad smo stigli do ove, sva jaja koje smo poneli na more su bila kuvana. Majka uzela da sprema jaja, ona udarava onaj tiganj. Ne možda razbije jaje, ona pogleda, ono bre kuvane jaje. A možda zamisliš u fići, ona ima pozadi prozore. U sauna, brate, ono pozadi, mi deca. Ali bilo je super. Sad pogledaj koliki smo stomačini izbacili, svi po 2 metra. Fića nam je mali, fića nam je spor. A fiće se nije menio. Znači da su se naši apetiti promenili. Znači da smo se mi promenili. I upravo ta ljubav prema to fići jeste malo vraćanje, a i vožnja njegova, podsjećanje ljudi da budu skromni i da im bude dovoljno to što imaju. Sad niko više nema jedan auto porodično, ko što je bilo nekad. Kupiš keca, brate, i dovedeš novog keca, novog juga. To je slavlje, bre, ej. Tu ulaziš, izuješ patike, polaziš unutra. Ne daj Bože da pritisneš neko dugme, a da ti tata nije rekao, ti si gotov. Sad kupiš novo auto, koji hoćeš, ima kola, sad kako hoćeš, više nema radost nikakve da ti sad uzmeš da se raduješ tom. Radost nam je uzeta, pa čak i kada poklon deci, šta da ti pokloniš detetu? Jedino što se dete hoće radovati kad mu pokloniš, to je neki novi iPhone. Jedino tome će da se raduje ili neku novu igricu Sony ili nešto tako. To je sve. To je jadan život. Život bez radosti nije život. Sveti Porfirije, kad su kaliviti, jedan od naših najvećih svetitelja, upravo je govorio o radosti. I sve ljude tako dočekivao, radosti moja, Hristos Vaskrs. Znači, svi ljudi koji šire radost ovome svetu su blagosloveni. I koliko god da je to glupo izgleda za druge, i Bog je to blagoslovio. Imalo je jedno čak i predavanje, da li se Isus smejao? Šta mislite kad je Isus bio s apostolima, da apostol Petar nije pričao neki vic? Ili Jovan Bogoslov, pošto su bili najmlađi? Ili neke anegdote iz njihovog sveta ribarenja ili što su čuli u selu? Kako nije? Pa, najveća inspiracija Gospodu bili su upravo apostoli. Njemu ne treba inspiracija, on je inspiracija svima nama, naravno, ali on je rasto uz nas i davo nam ono što nam je potrebno. Ko mi sa našom decom kako rastemo? Iako smo mi njima roditelji, dosta smo naučili u životu sa njima.
Tako da, ovaj, braći i sestre, kada dođete na taj drugi stepen i vidjet ćete, recimo, ljudi koji su možda zagazili u svet vere i sablaznili su se, pali su sa tog drugog stepena, izašli i rekli Gospodu, e, i ti i ovi tvoji, da vas više ne gledam. I zatvorio vrata za sobom, što bi naš narod rekao guzicom. I izašli iz crkve. I onda krene da pljuje, evo, vi ste vladike ovakvi, vi ste popovi ovakvi, vi ste ovakvi, vi ste ovakvi. Vi ćete prepoznati gorčinu kod tih ljudi koji oni nose sa sobom kroz život. Zato što su uvređeni, jer nisu videli malo više od toga. Kad prođete taj stepen sablazni, naučit ćete da živite sa tim. Recimo, starac Tade kad je išao, pa kad ga je spopala, ovaj, jedan čovjek ga spopao, vi ste popovi ovakvi. Isto onako. A on se govori, jeste, jeste. I sad ovaj čovjek se šokirao, to baš nije reakcija kako je on očekivao. On je očekivao da će ovaj da kaže, ba nije to tako, to ti misliš, to je laž, to je medijska kampanja, to je ono, jeste, brate, tako je. Jeste taj pop lopov, i jeste da vara tamo ženu, i čak ima i drugu ženu. I nije samo to, mnogo toga još ti što ni ne znaš. Ali za Hristovim stolom je sedao Juda. Za Hristovim stolom. Među Hristove apostole. Ima tako i u crkvi po neki izgubljeni slučaj, ali neka je tu bar sa nama. Pa valjda će da shvati, valjda će ga Gospod opomenuti u nekom trenutku njegovog života. Valjda će sazreti, ali ja ga volim. Ja ga volim, jeste on takav, ali ja ga volim. I on je razoružao totalno tog čoveka. Taj čovjek više nije imao šta da kaže. A spremao se. On je to godinama skupljao. Samo je čekao trenutak i kad je video popa, e, dođi vamo, sad ću ja tebi da kažem. A Bog ga je doveo tu. Ko kad su mene jedno startovali Jehovini svedoci. A ja stojim i slušam, reku, pričajte mi ovaj, sve šta znate o tome. Samo reku, uzmem papir i olovku. Oni su oduševili. Kaže, jao, evo ga jedan. Sad ćemo da ga zbarimo. I oni pričaju, a ja zapisujem sve teze njihove. E, rekao, znate šta, ja da vam nešto kažem, kad su oni završili, je tu 15 minuta me davili, pa ova žena, pošto ide u paru, malo udari ga laktu kao labavi, uplašit ćeš ovo, ne. A ja, znaš, sve ovako slušam, a oni kaže, e, sad, znate, ja sam ovaj student teologije, oni se okrenu, čekaj, gde ćeš? Pa ja sam tebe slušao, sad ćeš ti mene. Ajde, rekao, ja, rekli ste, pa, antiteza, pa ovo, pa za ovo, pa ovo. Sve sam ja njim ispričao. Oni hoće da idu, ja ga vata za ruku. De, ćeš me, prijatelju, stani malo. To se iz tebi desilo mom kumu u Beogradu. I tako na njega su nabacali isto neki. I on isto i njih davio, nije im pustio. E, sad ću ja tebi da kažem nešto. E, tako, nisi našao koga si tražio, ali si našao koga si treba. Opet, citat iz jednog filma, Balkanski špijun iz onog vremena. Dakle, nisi, druže, dobio koga si tražio, si dobio koga si trebao, da ti ja kažem par stvari. Dakle, ovaj, pa opet, pogledajte filmove tog vremena ovaj, i filmove danas. Pogledajte dečji program tog vremena, Zooteku, Branko Kockica, muzički tobogan. A pogledajte danas, youtuberi i reality programi, to smo mi omogućili našoj deci. To je naše zaveštanje njima. I neko mi kaže ovaj, ovog fiću kad sam dobio na poklon, pa sad piše ono Ju, ima na njemu i zastave Jugoslavije, kao oče što ne skideš ovu petokraku odatle i tako dalje. I sad će on meni da priča o komunizmu. Meni, či, od mantija kad bi napravili zastavu ljudi koji sveštenika koji su pobili, prekrio bi grad. Oko 500 i nešto sveštenika je ubijeno u našoj zemlji za vreme komunizma, a oko 250-260 za vreme Hitlera, koji je bio veći neprijatelj Srba. Nemojte mi pričati o komunizmu, ništa. Ali Jugoslavija je zemlja u kojoj smo mi živjeli, u kojoj smo mi rođeni, iz koje potiče taj ovaj fića i to ne možemo da izbrišemo. Ta Jugoslavija je produkt kraljevine Jugoslavije, ali takav oldtimer više nemamo. 1930. to već... Kad je počeo se proizvodi fiće? 60. koje? 55. 55. 55. 55. 55. 55. 55. 55.
I ljudi išli peške i prođe neko sa fićom i digne prašinu, viš kaj vidi ovaj. De, ljudi čitavi 30. Ovaj. A svuda se stizalo. Ja se divim ocu Pavlu, ovaj, on je moj komšija i moj parohijski sveštenik u Vrnjačkoj banji bio drugu godina. 40 godina je bio sveštenik, nije imao položeno za auto. Sve je išao peške. I svud je stizao. A parohija mu bila velika, čak je svetio vodicu u Štulcu. To je selo blizu Trstenika skoro, između velike Vrnjačke banje i Trstenika. I stigne. I onda mi sad sveštenici svetimo vodice, ide se od kuće do kuće. I on, uglavnom, da vam kažem, 95% ljudi stvarno su domaćini. Mi smo stvarno neverovatna narada. To može da vam kaže svaki sveštenik. Kad ja kažem, pre nego što počnem da molim, kad se spremam kadionicu, onda kadim, ja kažem da se pomolimo za zdravlje, za vašu decu. Ma nema kuće, retko koja da baka ili majka ili čovek ne kažu za svu decu pa i moju. Za sve ljude pa i za nas. Eto kakav smo mi narod. Ali imaš onih 5% ljudi koji beže od kuće, koji se sakrivaju, koji se zaključavaju, koji se prave da nisu tu kad vide popa. Ima i tako. Na nekim mestima u nekim ima malo više takvih, negdje ima malo manje takvih, ali ima ih. I sad zamislite vi, ovaj pop karavan ide u Štulac i sad on dižu peške. To je sigurno 6-7 km na pravcu. I ne možda kažeš, e, pope, nadgovaram, ja ide dođi posle. Pa joj sam sad došao tu u tvoju ulicu, od ujutru do naveče sam tu, kad je jedna žena videla popa, ona razgalamila, nije se niko je najavljivo, ej, izvite, doće sutra, u koliko sati? U koliko minuta? O, pope, zakasnio si minut, izvini, ja moram da žurim. Nego pop je došao u tu ulicu, sve su žene ove, se razletele, neka pozamila nekog usiljak, neka vodicu, neko ono, svako šta je imao, neko nišu bunar, nema vode, pa daj uzme komšenice, ovako, onako. Međutim, jedna se zaključala u kuću. I pop na kapiju i vidi, pomera se zavesa i čuje da se zaključa vrat. I on lupa, niko ne otvara. I on rešio da sedne u dvorište, izvadio ovaj čuturicu, da na zdravi pomalo, ponese on i obrok, neki torbiče jedno, i on se u dvorište i dok ne otvorio, ne ide odati. Makar nućio. I sad žena gviri i vidi pop u dvorište, neće da ide. I šta ne radi sad? Ne može da ide da mu otvori vrata. Zato što ovaj lupo, viko i tako dalje. Nego ona napravila plan da otvori prozor spavaće sobe tamo, pa da iskoči kroz prozor i da otrči do komšinice, pa onda kao ide od komšinice, ja izvini, ja se zapričala, nisam videla da si ti došao i tako. Završen plan. A ona sve smislila. Međutim, ona kako iskočila kroz prozor, ona pala polomila nogu. I kuka i plače i baš se tako dobar prelom. Nije više mlada kao što je nekad bila. I došao pop ako iznad nje. I znaš iza kuće ona leži gleda. E, kako te bre nije sramota. A ona, jo, to je pukla bruka po celu salu. Nisu mogli da je operu nikad. I od tad više niko nije iskakao kroz prozor. Osim kad muž ne iđe. Onda su iskakali. Ali onda i polovljenu nogom čepa što ne gleda. Tako je to. Naš narod je, dobri moj, sveto pismo samo po sebi. Sve što budete pročitali u evanđelju, pročitat ćete u ljudima. Pročitat ćete u životu. Samo treba da naučite da čitate, a to nećete moći ni na drugom spratu. Morate da prođete treći i četvrti sprat, da upoznate sebe, da upoznate druge, da naučite sebe, svoje telo, svoju dušu, svoj um, koji je vaš cilj. E, onda će vas Gospod učiti kako se uči, kako se skuplje znanje. To ću jednom posebno da vas... Arhijepiskup Jovan Zagolić otvorio mi je ovaj, tako jednu lepezu pitanja da je to prosto nevjerovatno. Evo već nedeljama kako sam došao iz Makedonije s Fićom, razmišljam o tim nekim lekcijama koje mi je dao. A njemu bilo drago kad mi vidio sa Fićom.
ali malo izgrdio. Ovaj, kaže, dođu tu neki fićev pokvarenim, ajde dobro, to ću da mu prostim. Svaki auto pokvaren, ja sam prošao pored, stoji Audija i BMW-a i Mercedes-a, svi pored na putu stoje. Svaki se pokvario. Ovaj, ali kaže, sveštenik treba da ima dobar auto, jer su izazovi, ne samo sveštenik, svi ljudi, ali sveštenik pogotovo, jer su izazovi ovoga sveta drugačiji nego nekada. I mora sveštenik da bude dostupan svima i da odgovori na sve te izazove. I zato auto mora da bude dobar i mora da stigne na vreme svuda i tako dalje, kvalitetnije. I upravo je. Mi moramo da idemo u korak sa vremenom. Ali ne da se izgubimo u tom vremenu, nego da sačuvamo malo duh vremena i da sejemo i to.